sense of Jonas fucking what. Mislim da prašu utorak isto ako nisam gleda spavam. Neće, viš da... Kad se desilo na sranje, sad nema šta da se desi, ne znam što sad ne mogu da spavim. A šta ima da se desi? Sad nema ništa. O? Sad je da se desi, ne dešava se meni, ali... No. Ako ne budem gladna večeras, pastu da sme pasta se iznesi iz kazira, nikad nije. Šta se je pasta? Pasta se iznesi iz kazira. Kako svi iznose? Od prošle vikende najviše. Pisalo pismo? Ne, da je obezbedjenje vidio se. A ne, daju, ali kad se završi žurka. Oni su vratili su Sofiju i rekli su kad se završi žurka može da poneseš. Pogoreju priča kada ubacem vina prežuto. Onda bi se priča pogurala kada ubacem vina tamo. Odrano. Ovo je škola? Nijem se. Pajde to sve. Ne mogu da idem se hlebati. Pa da neću ti hlebati? Neću prije. Pa da neću hlebati? Pa ja mislim da ti je dosta. Posto, ček. Osti, ne se prejde, sad kad je najhleda treba staviti. Ima ni problem za hled, nego bez vas. Ma ne, dosta mi je svako. Ili jogurt? A? Jogurt. Hoću.